kada bi jai bila ovaj super junak, ja bi mogla da budem strašna. Tako kad ja prolazim, onda neka deca dođu, onda se uplaši. Da li ti stvarno imaš te moći? Ne. Koji si ti junak? Super junak. Džin. Džin. Kada nisi više taj džin, da li onda možeš da gaziš decu? Ne. Ne možeš? A zašto? Zato što nisam velika.